sad se ja ošišati. Kako mi je to rekla, brate, povredila me jebote. Pa zašto to, brate, ja njoj nisam ništa rekao loše. Gde mi je košulja? Sad ste ljudi, sad ću se prelepšati u sekundi. Sad ću da se prelepšam, brate, gledaj sad ovo. Evo ovako. Molim te, Bože, prelepšaj me. Sad ću da uradim fade. Sad ću ljudi da uradim fade sebi. Ne radi moj frizer, ne znam je šiša. Sad ću zvati mog frizera, da ga zovem. Sad ću da zovem frizera. Sad ću više. Sad ću zvati frizera. Sad ću zovem mog frizera, on šiša ovako uvek uveče. Jebote, ljudi, da se ošišam. Sad ću gubiti. Sad ću zovem mog frizera. Ne, on šiša sad ovako kasno, ne brinite, nije, ne spava. Ne spava. Šiša on sad šiša. Radi te posle termine, nisam pijan. Ne znam, mislim, ja bi spava. A ne spava, on uvek šiša, brate, ovako kasno. Uvek šiša, budan je 100%, nisam glup. On mene uvek šiša u 1 ujutru. E, sad ću ja da uradim fade. Jel moguće da ovo radim? Ma ne veze, a? Evo ga fade. Treba ići kasnije ovako u grad. Kako gadla na ovaj uvo. Evo ga fade. Evo ga fade. Ovo je dobar fade! Kako je to? Nisam pijan, majke mi, nemojte me smarati, nisam pijan! Kako je dobar fade, brate, gle ovo! Znaš da je dobar, stvarno! Ne sprdamo se sad! Brate moje! Felix, 200 dolara, jebeš ti mačku! Pa si normalan! 200 dolara, pa to je!